želim medeni žele. Hoćete li mi ga pripremiti? O, naravno. Ali mi treba med. Sad ću pozajmiti malo meda od pčela. O, koliko vas je. Vreme da bežim odavde. Odlično. Sipat ću med u flašu. Trebalo bi da bude dovoljno da napunim celu flašu. Ajoj, opet pčele, košnica nije moja. Šta? To nije ni moja košnica, Joj. Čekajte. Šta se dešava? Šta? Pčele su ukrali moj med i košnicu. Halo, meni hitno treba ogromna isporuka meda. O, kako brzo. Odlično. Dakle, sipat ću Skittles bombone u svaku teglu. Tako je. Sada to treba promešati. Odlično. Med je postao bojen. A sada sipam svaku boju po redu u ovu ogromnu flašu. Da, ljubičasta, plava, zelena, žuta i crvena. Divno. A šta tamo radi Dustin? Halo? Trebao si da napraviš žele za sestru, a ne da pojedeš moj. Bako, pazite na svog unuka, molim vas. Dobro, dobro. Ja sam samo malo ogladneo. Već mi je došla ideja šta ću da radim. Treba mi Fanta i med. Sipat ću med u limenku. Malo curi, ali to nema veze. Odlično. Sad imam medene žele sa ukusom Fante. To je ekstra. A sada mogu da dodam norcu žele. Da, evo ih. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih unutra. Tako je, dovoljno. A ostatak ide meni u usta. Cool. Boko, što to radiš? Jesu to žele bombone sa limunom? To ja volim. Da, stavit ću ih u med. Imat ću ukusan žele sa limunima. Tako je. Zatim ću nalepiti etiketu. Gotovo. Vidi, Dustine. Šta je bilo? Bako, skloni se. Ti samo pogledaj. Šef je napravila ogroman medeni žele. Da, daj mi Skittles i odlazi. Dodat ću bombone u flašu. Odlično. Sad je sve gotovo. Prijatno, mala. Wow! Kakva ogromna flaša žele. Baš je cool. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Izgleda kao žele od Fante. A moj mlađi brat je baš kreativan. To je mnogo ukusno. Unutra su jašinjoc bombone. Ja ih baš volim. A kakav je ovdje žele? Izgleda da je unutra nešto citrusno. Treba istisnuti. To nije bilo lako, ali uspela sam. Ukus je zanimljiv, ali ne mogu da kažem da mi se dopalo. Konačno mogu da probam ovaj ogroman šareni žele. Izgleda tako dobro. Da, unutra su Skittles bombone, nevjerovatno. Ali ko će pobediti? Tačno! Brat Dustin me iznenadio najviše. Prva pobeda je odmah mu. Wow, kako slatko želeš tebe. Tako se zabavno trese. O ne! Auje! O ne! Razbio se! Vi ste već tu? Onda hajde da počnemo naš kulinarski izazov. Biće ukusno i zabavno. Hoću jela u obliku šteneta. Hajde, čekam vaše ukusne varijante. Ja već znam šta da radim. Uzet ću žele sa ukusom Skittles. Svako pakovanje ima svoju boju. Dakle, sipat ću sve u vodu, zatim promešati. Tako je. Ostaje mi samo da sipam sve u kalup. O da, kakve lepe boje. Sada stavljam to da se stegne u frižider. Mislim da se već sigurno steglo. Da vidimo. Da,
Dobio sam 5 različitih kućeta. Odlično. Nije loše. Ali sad je moj red. Ja sam već napravila tort u obliku glave kućeta. Ostalo je da mu napravim krzno od krema. Odlično mi ide. A zatim ću dodati malo detalja. Oči, nos i usta. Kako slatko. Čekajte, šta je smislila Vivian? Meni treba fluff i poslastičarski špric. Dakle, stavit ću tečni marshmallow u špric. A sada uzimam Oreo kolačić. Eto ih. Skinut ću gornji keks. A unutra ću istisnuti fluff. Da, i pokrit ću sve drugim keksom. Zatim ću uzeti mali komadić keksa. To će biti nosić. Divno. Gotovo. Tracy, možeš da probaš. Vi ste stvarno napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Probat ću prvo želekulice. Da, tako su ukusne. Super. I tako se zabavno tresu. A šta je ovdje? Cela torta za mene? Ozbiljno? To je divno. Sad ću probati. Mnogo dobro. Super. A šta još ima? Kako slatko. Štene sa marshmallowom. Topi se ustima. A znate šta? Odlučila sam. Pobedio je šef. Stvarno? Ja sam tako srećan. Hvala puno. Ćao, Chloe. Šta želiš da ti pripremimo? Wow, torta, odličan izbor. Baka i Quentin su već spremni. Čekajte, a ko će biti treći? Ko to leti na nebu? Wow, pa to je super, šef. Nevjerovatno. Ćao, izvinite na kašnjenju. Hajde da počnemo. Imam odličnu ideju. Izvadit ću kofer sa Skittlesom. Unutra su najukusnije kore. Dakle, sastavljam tortu. Kora, fil, opet kora, zatim fil i tako do samog kraja. Sada treba unutra sipati malo bombona. Tako je. Šta se dešava? Prestanite! Kako ukusno! Šta se dešava? Bako, šta radiš? Gotovo. Očistila sam lubenicu od kore. Ups, izvinite. Ali to nije sve. Treba je iseći. Ispalo je savršeno. Sada imam odlična 3 sloja za tortu. Quentin, zašto si tužan? Pomozi mi. Drži ananas, a sad ga baci. Ja. Eto. Od ananasa ću napraviti oblik leptira. Želim da ukrasim tortu. Ananas ima različitih oblika. A još ću dodati kiwi i različite bobice. To je cool. Čak bih i probao. Ma daj, bako. Daj mi barem jednu bobicu. Dobro, dragi, izvoli. Hajde, a vreme je da spremaš tortu. Upravo si. Dakle, odmah počinjem. Brzo ću sastaviti tortu. Ispalo odlično. Što da radim dalje? Ovo je Lego. Da, on će mi pomoći. Hajde, drugari, pomozite mi. Ovdje namažite kremom. Aha. Da ne bude ni jedne rupe. Svaka čast. A sada mogu sipati Maltesers bombone. To je odličan ukras za tortu. Tako je, sada vadim Nutellu i sipam je na tortu. Kako lepo curi Nutella. Super. To je to, kod mene sve spremno. Čekajte, meni je ostalo još malo. Sipat ću raznobojnu glazuru na tortu. Prvo zelenu, posle plavu, roze, naranđastu i žutu. Da, završio sam. Ostalo da pokažemo sve Chloe. Ona će biti oduševljena. Wow, uspeli ste!
Želim da probam ovu slatku tortu sa Maltesersom. Jedva čekam. Wow! Unutra su također bombone. Cool! Ovo je stvarno ukusno. Idemo dalje. Opa, šta je ovdje? Ovo je sunce od ananasa. Ukusno! A sama torta od lubenice? Baš kreativno! Svaka čast! O, ovdje je tako šarena torta i jedva čekam da probam komadić. Wow, izgleda predobro! A unutra su Skittles bombone, obožavam ih! A znate, baš mi se sviđa ova kombinacija. Okej, pobedili ste sve! Wow, uspeli ste svi, svaka čast. Svako već ima po jednu pobedu. Idemo dalje. A već sam izabrala šta želim. Hoću tortu, jel može? O, to je sjajna ideja. A baš znam kakvog će oblika biti moja torta. A Mija obožava ove patike. Onda ću napraviti tortu u obliku patike. To nije teško, samo treba oblikovati kore. Odlično. A zatim istiskujem što više krema na tortu i razmazat ću ga lopaticom. Odlično. Dodajem šarene detalje od fondana i to je to. Sada uzimam kalup sa okruglim kuglicama i sipam unutra žele. Treba napraviti nekoliko takvih kalupa da kuglice budu različitih boja. Ostaje da se sve zamrzne. Dragi, šta radiš? Moraš hitno da počneš da kuvaš. Kreni. Da, sećam se, bako. Od čega da počnem? Tačno, sipat ću ovaj milkshake u činiju, a flašu ću iseći na 2 dela. Zatim u jedan deo sipam čokoladu, tako je. Rasporedit ću, a višak ću preliti u drugu polovinu flaše. Sada treba izvaditi čokoladni oblik iz flaše. Uspeo sam. Zatim uzimam Oreo keks. Sipat ću ga u činiju, dodat ću malo krema. A sad mi treba ovo. Pogledajte, ovo je baš moćno. Mešam. I ostaje mi samo da sastavim tortu. Dakle, kora, krem, Oreo, pa opet kora i tako do kraja. Pokrivam drugom polovinom čokoladne flaše, stavljam etiketu i izgleda kao prava flaša. Svaka mi čast. Sada uzimam Maltesers kuglice. Potpuno prekrivam flašu čokoladnim bombonama. Gotovo. Opet vadim svoju kazaljku. Bako, pogledaj moju tortu. Dragi, bravo. To je moj sat. Znači, vreme je da izvadim svoje žele kuglice. Da, savršene su. Sad ću prekriti svoju tortu žele kuglicama. Joj, to izgleda tako neobično. Sviđa mi se. Okej, sad ja. Odvrnut ću poklopac i stisnuti šareni krem na koru. Zatim stavljam drugu koru i vadim nož. Odseći ću višak. Tako je. A zatim ću dodati fondan. Lepo. Opet treba odseći višak. Ostaje samo dodati detalje. Napravila sam pravu tubu. Treba je samo ukrasiti. Koristit ću različite Skittles bombone. Da, to izgleda prelepo. Dodajem etiketu i gotovo. A Mija, možeš da probaš. Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Počet ću od ove šarene torte. Wow, čak je unutra šarena. Jedva čekam da probam. Prelepo. A šta je sljedeće? Torta u obliku patike? Baš originalna ideja. Ne bih ni rekla da je to torta. Da, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. I žele kuglice su odlične. A sad je red na posljednju tortu. Ovo je nešto čokoladno. Maltesers, obožavam ih. A šta je unutra? Unutra je torta. Probat ću. Fantastično.
Zadovoljna sam. Ostalo je da izaberem pobednika. Odlučila sam, to je Dustin. O, da, znao sam da ću uspeti. Ćao svima! Ja želim ukusnu tortu! Jel može? Naravno, a bit će urađeno. Ispašće veoma zanimljiva tortica. Šta to pričaš? Ja ću napraviti najbolju tortu. Ma prestanite. Gledajte i učite. Baka pravi najlepše torte. Ja ću sipati u kalup u obliku zvezde žele. Tako je. To će biti najlepša, najukusnija zvezdica sa raznobojnim želeom. Kako lepe boje. Pogledajte, mnogo mi se sviđa kako izgleda. Dakle, sad mi treba šlag. Wow, a mogu li ja probati? Naravno, draga, izvoli. Je li to sve? Ali hoću još, bako, daj mi to. Hvala. Jao. Dobro. Okej, nastavit ću. Ja definitivno moram da pobedim ovo rundi. Pogledajte, moja torta je ispala prelepa. Dakle, to nije loše. Volim lizalice. Dobro. Šta mi sad treba? Uzet ću ovu kesu. Kako je teška. Hajde. Ups. Kesa se pocepala. Dobro. Uzet ću tortu. I sipati konfete na nju. Tako je. Sa svih strana. Da, odlično mi ide. To je to. Sad mi treba kalup u obliku srca i sirup od borovnice. Sipat ću ga unutra. Još malo. To je to. Fuj. To nije profesionalno. Gledajte kako se to radi. Uzet ću krem različitih boje. Da, tako je. Ovako sloj po sloj. I na kraju sve treba dobro razmazati. Svaka mi čast. Ovo liči na pravu dugu. A sad ću ukrasiti torticu odozgo. Pogledajte kakva lepota. Zadovoljan sam. A gdje da stavim patkice? Ne, imam bolju ideju. Napravit ću sladoled u obliku patkice. Tako je. Ispala je sjajna. Dakle, dodat ću patkice na našu tortu. Malo ću ukrasiti i to je to. Dodat ću još belu tečnu čokoladu. I završio sam. Šta mislite? Nije loše. Probaj, draga. Wow, super! Kako lepa torta. Sad ću podići kalup. Kako lepo curi ovaj sirup. Sviđa mi se. Jedva čekam da probam. Unutra su šarene kore. To je zanimljivo. Jao, i ukus je predobar. Da, ja sam zadovoljna. Predobro. Idemo dalje. Ovo je žele torta. Kako se smešno trese, ali bitan je ukus. Ja volim žele. Da, odlično. A šta je ovo? Neverovatno, koliko patkica. Gledajte, i ova torta je šarena. Sad ću je probati. Neverovatne. Ali najslađe su mi ove patkice. Divne su. Znate šta? Odlučila sam. To je pobjeda. Ja sam najbolji. To. Dakle. A sad mi se jedu lepe špagete. Jel može? Da. Čekajte ili ne? Napravit ću to. Dozvolite mi. Prvo treba razvaljati testo. Eto. Sad ću iseći sredinu. Pažljivo. Da, tako je.
A ovo mi više ne treba. Gledajte šta imam. To je specijalni nož za picu. Pažljivo ću iseći testo na kvadratiće. Da. A sad mi treba sir. Narendat ću ga u činiju. Da, super. A još će mi trebati kremasti sir. Uzet ću ga i promešati sa sirom. Zatim dodajem ukusne začine. A zatim sve dobro mutim. O da, ispalo je takvo lepo punjenje. Sada malo magije. Dodajem krem na testo. A zatim uvijam sve to. O da, gledajte kakve slatke bombonice. Izgledaju cool. Ubacit ću ih u ključalu vodu. I ostalo je sad čekati da se skuvaju. To je to. Dodajem najbolji kečap. A zatim sirni sos. To je to, uspela sam. Kako vam se sviđa? Pa, onako. Bravo, bravo. Na mene red. Sad ću vam pokazati kako treba spremati pastu. Dakle, sipala sam testenin uple. Odlično. Nije loše. Šta planira da uradi, ne razumem. Sad ćete sve vidjeti. Uzimam paradajz pastu i dodajem preko makarona. Odlično, pažljivo ću sve razmazati. Super! Da, uspjela sam. I naravno nigde bez sira. Sir vole svi, a narendat ću ga odozgo. A sada... bacam to. Jao! Pazi! Dobar pogodak, svaka mi čast. Hej, šta ti je? Ništa, u redu sam. Eto, sve je gotovo. Miris je najbolji. O, neverovatno. A šta je kod mene? O, imam ideju. Treba malo da isprži meso. O, da, tako je. O, šta sam uradio? O, ne! Treba brže ugasiti baku. Zakvija si nešto hteo? Ne, ništa, bako. Dobro je. Stavljam komadić, dodajem oči i to je to. Prijatno. Wow, kako je sve cool! Hoću da probam prvo ovo jelo. Ukus je baš neobičan. Sviđa mi se. Nikad nisam jela tako nešto. Sviđa mi se. Okej, prvo jelo sam pojela, idemo dalje. Ovo jelo izgleda zanimljivo. Hoću da ga što pre probam. Ješću rukama, baš me briga. Jao, i to je jako ukusno. Svaka vam čast. Zavidalo mi se. Ostalo je posljednje jelo. Čekajte, šta je to tako odvratno? Fuj. Šta da izaberem? Rešeno, ovo je pobednik. Jeste čuli, ja sam najbolja.